Samo ne znam, hoću li moći rat, ima malo upolo. Trenirao sam neki dan, nisam vada na treniru, da sam viče trenirao. Ne znam, hoću li moći, ljudi moji. I pozdrav ekipa, dobro došli nazad u novi, najnoviji video. Malo sam poludio jer sam se dosta iznervirao. 4 puta objavljujem video, mijenjam naslove, mijenjam ovo, stavio sam nešto iz Not My Day, ne znam ja šta sam napisao, vjerujte mi ljudi, da nije možda zbog reklame moje majice, ne znam zbog čega dobijam ovaj, neću ga imenovati sad, znate o čemu se radi, u prošlom videu sam pričao, eto da vidim baš da li neko ima što me hejtuje pa mi ne da da objavljujem, da li ne znam šta je u pitanju, ljudi, snimam ovaj video kako bi vidio šta se dešava i šta se ne dešava, nema mi logike ovaj YouTube nikako, ne ide mi u glavu. Moj sadržaj u pitanju, ljudi moji, znači ne spominjem nikakve firme, ne spominjem ništa, spominjem. Znači, ljudi, vožnja je u pitanju, moja vlastita vožnja, moje, sve moje, i oni meni jarane pucaju šta pucaju. Nije da spominjem tu riječ, da nije zbog te riječi, ali evo idemo sad onaj... Idemo, eto, samo formalno snimam video da vidim šta će se desiti, ljudi moji. Izvinjavam se što sam iznerviran, ali jednostavno ne mogu da ne budem iznerviran. Znam da vam govorim pozitiva, samo pozitiva, osmih na lice, ali jednostavno kad vas neko ruši, konstantno ruši, ne možete da budete pozitivni. Pitam vas da li znate, pošto ja ne znam, ne mogu da nađem YouTube kome ću se žaliti na neke stvari na YouTube-u, evo pitam vas da mi pomognete, znate li vi slučajno neku adresu od YouTube-a na koju se mogu obratiti za neke informacije vezane oko YouTube-a i oko stvari oko YouTube-a. Pa ja ne znam, iskreno da vam kažem, zvao sam 2-3 broja, čekam ovog jednog svog druga da dođe, pa ću sa njim to da vidim, ali evo, dok on ne dođe, pitam vas, vi mi recite, a ja sam naravno u svojim videima imam da pravo da pričam o čemu hoću i kako hoću, ako koristim nečiji tuđi materijal u svom videu, u redu je da dobijem to što dobijem, ljudi moji, ali ako koristim svoj materijal i pričam o ovom materijalu, onda ne mogu dobiti to što dobijem. Znate o čemu se radi, o KR se radi, ili kako bi ja to mogao prevesti, ne može se ni prevesti, ljudi moji, kad je to specifična riječ, znate o čemu se radi, objavio sam i post, tako da onaj, evo sad snimam formalno video, i baljezgam bezvi u prazno, da vidim šta je u pitanju, da vidim da li mogu napraviti nešto. Ne znam ni što da snimam, ljudi moji, stvarno, ja, ekipa moja, toliko sam se iznervirao oko gluposti. Ma nisu gluposti, za mene to, mislim, 4 puta objavljen video, 4 puta mi pucaju ljudi. Ne znam da li ima neko ko mi je smeta što radim, ko mi je smeta što raste kanal. Ljudi moji, borite se za sebe, nemojte preko mojih leđa se graditi. I ja se borim sam za sebe, nikog ne zovem, nikog ne pitam za reklamu, vama hvala vam što me sami reklamišete, ekipa, hvala vam što ste uz mene, hvala vam što me podržavate. Nisam se nikom obraćao, ljudi moji, da me reklamira od ovih. Na početku jesam par youtubera, sam poslao poruku, nisu mi stijeli ni odgovoriti na poruke i ne treba. I onda sam odlučio da se borim sam za sebe, da imam svoj kontakt, da imam content, izvinjavam se, da imam svoje video, smišljam svoje video sam.
ne znam šta bi rekao, vjerujte mi, znači stvarno ljudi, ovo što mi radi neko, ili mi neko radi, ili mi ne radi, ne znam šta je u pitanju. Druže, kogod da si, skloni se sa strane, pusti me da radim, ni ja tebe ne diram, ako ti je krivo, nisam ti ja ništa radio, brate moj, ako tvoj kanal, druže, ne može da rasti, to nije moja stvar, to je do tebe, brate, promijeni način snimanja. Ako ti treba pomoć, obrati se drugu, ja ću ti pomoć, brate. Ali ne možeš, Jarane, ne možeš mene uništavati, sebe dizati, Jarane. U stvari, sebe ne možeš ni podići nikad, jer ćeš uvijek biti nula, Jarane. Čim, ako ovo, ako neko radi ovo, znači ako ovo neko radi, samo sebe možeš, brate, poniziti, mene ne možeš poniziti. Ja ću dalje nastaviti snimati, nema veze ako dobivam ove gluposti, nek dobivam što me boli i briga, samo da znam šta je u pitanju, razumijete, ekipa, a ja odo dalje, nastavit ćemo gdje smo stali, kako smo stali, vidimo jako i samo pozitiva. Ovi će biti uvijek ovi budala, valjda će se i ono kanti ovog. Ako je neko, ja vas opet molim, manjte se toga, ljudi moji, manjte se budalaštinja. Ne znam kom je smetam, ne znam kom je sam šta uradio. Znači tu sam kako bi pomogao ljudima koji žele da rade ovaj posao što... ko želi da bude vozač kamiona, više ne znam ni što pričam, ljudi, vjerujte mi, znate, toliko sam se uzrujo. Ako vi znate šta je problem, pregledajte video, ne traje dugo, 16 minuta. Ako ima nešto u videu da se spominje što bi moglo biti na to, javite mi u komentaru, pišite mi u komentarima. Naravno, pišite mi privatno, imate moj Messenger, imate Instagram, ja nisam non stop na Instagramu, ljudi na Instagram uđem povremeno, isključujem se i sa Facebooka i s Instagrama, ali na Messengeru me možete dobiti non stop, samo kad sam u poslu, onda ne odgovaram na poruke. Ko mi je god pisao, ljudi moji, odgovaram na komentare, svaki komentar pročitam, bez obzira je li bilo 50 komentara, je li bilo 200 komentara, 300, svaki komentar sam pročitao, na svakom komentar sam stavio like, na svaki komentar stavljam srce. Nisam od onih youtubera koji kaže komentaršite, preplatite se, ako želite nešto, ako se preplati dobit će srce na komentar, znači ja to ne radim, ja nemam gdje čurlije, nemam gdje čurlije neke ovdje, kod mene publika od 13 do 65 plus, tako mi je u procentima, znači nemam djeci od 5 godina, od 6, od 10, od... znači nemam te djeci, kod mene znači od 13 godina ide pa gore. Znači tu je moja publika nisu djeca, meni ne trebaju djeca, pravo da vam kaže, meni trebaju ljudi, znači ljudi koji hoće da se bave ovim poslom, znači ne snimam dječji sadržaj, mogu možda i početi snimati dječji sadržaj, o tom potom, ali ne vjerujem da ću snimati ja dječji sadržaj, ja snimam znači sve što je vezano za kamion, auto malo, sve što je vezano za rad, o tom snimam, ljudi moji, znači sve moje videe i pogledajte, kak su moji videe, ja sam rekao, kad sam otvorio ovaj YouTube kanal, ja sam htio da to bude malo igre, malo kritike, malo svega raznog sadržaja, međutim, kasnije sam odlučio da se bavim samo ovim što se bavim. Znači, ne želim nikakve gluposti, ne želim, šta znam, nemam pojma, ljudi moji, jednostavno, želim da pravim pozitivan kanal, ne želim da imam ove stvari u kanalu, evo upravo sad ovo što sam nervozan, što prenosim svoju nervozu na vas i želim da prenesem samo pozitivnu energiju svoju na vas i želim da bude samo pozitivno, sve, sve. Znači želim ekipa pozitivu, jednu cijelu pozitivu, a ne negativu. Meni je ljudi negative ne interesuju. Ja sam čovjek koji je prošao svašta u životu, znači ne mogu da pričam neke stvari zato što moje videe gledaju moja djeca. Oni koji me poznaju znaju kakav sam bio i prije, znaju kroz šta sam sve prošao u životu, znaju
sve znaju o meni, ali ja jednostavno ne želim da svoju prošlost pričam vama, jer mene moja prošlost ne interesuje. Mene je moja prošlost ne interesuje, ja svoju prošlost ostavi za sebe, okrenuo se boljem životu, drugom životu. Jednostavno, ovaj sad život ne bi dao za pet nekih prošlih života što sam živio i volio bi ljudi moji da sam imao nekog da me usmjeri, da me usmjeri i da me usmjeri i da me usmjeri. Da mi kaže, idi ovako, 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 a ne da me pusti ko što su me pustili. Mislim, nisu me pustili, nisam ja bio raspuštena banda što se kaže, ali jednostavno nije imao ko da mi kaže de ovako, de nako. Imao je, ali nije htio možda, nego pustio me da me život vodi, život me odveo, ali ja sam opet ostao, što je najbitnije, i prije i sad, dobar čovjek, pošten čovjek, nisam nikad lagao nikog, nisam, ne volim i najviše što mrzim u životu, mrzim laž. Ljudi moji, ako me išta nervira u životu, nerviraju me laž. Laži, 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 ne mogu da podnesem nikako. Znači, gledaš me u oči, lažeš me, ili me pričaš na telefon, lažeš me, nebitno. Znači, laž, ne mogu da podnesem, ekipa moja. Ali nema veze, ljudi moji. Najbitnija stvar je da mi nabacimo osmijeh na lice i da se ne nerviramo. Evo, ekipa, mene je upravo prošlo onaj moj dama što me bio ufatio najbijesni na ovo sve što se dešava danas u zadnja sat vremena, ali nema veze, ekipa, nema veze. Hvala vama što postojite tu i hvala vama što me podržavate i hvala vama na svemu. A ja sam tu za vas. Ja sam tu za malu, mlađu generaciju, znači 18 godina, 20 godina, 21, 25 ljudi koji žele da se bave ovim poslom. Ja sam tu. Sve što znam, pokušavam da prenesem na vas, jer mene niko nije učio. Jes jednom mi objasnio čovjek šta je CMR, šta je ovo, šta je ono. Otišao sam na turu, pa se snalazi kako znaš i umiješ. Ali ekipa, zato ja sam odlučio da napravim ovo što sam napravio. I idemo jako i samo jako i nemojte da mi se skirate, samo miške. Znači, malo sklekova, malo trbušnjaka, malo čučnjeva, malo roller. Gdje mi je roller da vidim? Evo ga, ljudi moji, sad ću vam pokazati jednu moju vježbu da vam pokažem. Evo, ekipa, s ovim ima to. E, ovako, ekipa, to izgleda. Sad ću vam ja to pokazati. Moram staviti ovaj jastuk. Ovdje. E, vidite, ekipa, ovo. Ovo vam je dobra vježba, ljudi moji, hej. Samo ne znam, hoću li moći rad. Imam malo upol. Trenirao sam neki dan, nisam odavno trenirao. Pa sam vičer trenirao. Ne znam, hoću li moći, ljudi moji, ali ja mislim da hoću. Evo vidite ovu vježbu, ovo vam je najbolja vježba, znači i za ruke, i za prsa, i za stomak, i za sve. Znači samo ovaj rad, znači tu kleknete na koljena, spustite ovo, ufatite rukama i spustite se, o boga me ekipa, boli me trbuh. Probat ću, opa, joj, ne mogu, ljudi moji, hej, vjerujte da ne mogu, neću se moći vratiti. Boga mi, ne mogu, boli me trbuh, ljudi moji, nije što mi vjerovat, ali probat ću jedno. E to je to, ljudi moji, trenirao sam neki dan, ljudi, znači to je sprava. Neki dan sam trenirao, ljudi moji, zato i ne mogu, jaj, prsta majko, zato i ne mogu, ljudi moji, onaj, da radi, imam upolo mišića, nisam odavno trenirao, ljudi. Joj, što mi se sad upalo, još će mi se više upalo, ali nema veze. Na treningu je najbitnije, kad imate upolo, da radite pod upalom,
jer tad vam se najbolje prima trening i najbolje razvijaju mišići. Ali ja sam prekući radio, a nisam odavno. E, ljudi, evo brada je malo počela rast. Nemojte se skirat. Brada je tu. Joj, majko moja, što me boli stomagu. Nema vesel, ljudi moji. To je bilo to što se tiče ovog videa. Ne zaboravite se pretplatiti na kanal ako to već niste odradili. Opalite taj like i naravno komentaršite video. I samo pozitiva, ljudi moji, budite im pozdravljeni, a mi se vidimo u sljedećem videu. Pozdrav!